Imate nešto da izjavite za televiziju? Ti dobro? Usro sam se! Ej, ja sam se usro. Ti nisi normalan. Mogu da? Možeš, da, možeš da leve. Ja ću ostati još neko vreme. Treba u pičku, bar. Ne, već me nervira ovaj uspon u pičku. Ne ovamo, ne onamo. Čuco, kako je bilo? Kako je bilo? Idi u pičku, usro sam se. O, samo da se ja dočepam moje ravnice. Usro sam se. Usro sam se. Onaj kad zakreće mamu mu je. Znači, usro E, a meni kaže Miša, kaže gledaj Ernest drži noge dole. još gore. Oba dve, a ja blizu njega, još misliš sada ko stane, u 3 pičke vaše. Nema stajanja. Ležim u brdu bi se ukopao. Znači, levi retrovizor, češi stenu. Jelena ne mrda se jebote. Nema je Sada mi lako treba i... još da se mrda. Na sve to. Ali da vidiš, nema Aliza, Ernest, op, prvu desnu pušta, prvu desnu, kad u jednu krenu pušta i levu, šta je sad? Ne, onda kad sam imao auto. Znači auto, ja ne znam šta ću sam. Ne još auto. Tako da se ne vraćam. Nije mi dobro. Meni nije problem kad ide gore, problem kad ide dole. Brate, problem je i gore i dole. Šta si rekao malo pre? Kaži, jel bi volao da je sad odmah ovde ravnica? Ponovi, kaži kameri. Gledaj u kameru, kaži. Odmah ravnica. Ja već jednu krenu po pički da dobijem dok mislim. Ako već mislimo se vraćamo. Ali za Zrenjanin ti obećava tvoj dom. Sljedeći put Mišo organizuje, kapetan organizuje ture, ali ravničar. Panonsku lađu. To je rezervna opcija, jeste da mi krenemo sad od Novaka dole, ima pansiona. Ima, da. Znači, Ima kurac. A spavat ćemo dole. Ceca, a lakše je spavati dole u ravnici. Kaže uvuko se. Jeli? Da. Jeli? Ako su Miša, to vaši, ne marite ovo. Ali nekako je lakše spavati dole u ravnici nego ovde gore. Jebeš ti ovo. Mnogo je lakše. oterat će nas ovi odavde. Nismo normalni, ajmo dole. Reći sreća pa nemamo sobe. Ovaj čovjek sad kaže, dobro da im nisam dao Sreća da im sobe. nisam dao.